C'est clair, ça. Čim neko postane direktor, onda mi smrtnici smo. Ajde, neki sret. Ja dobro, evo, došao sam da jeli ovdje. Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije Košarkaškog saveza Srbije. Kao što znate, tema je početak kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2021. godine. Sa nama su predsjednik Košarkaškog saveza Srbije, gospodin Predrag Danilović, novi selektor naše A reprezentacije, gospodin Igor Kokoškov, i kapitan, gospodin Miroslav Raduljica, pa ću zamoliti da se tim redom i obrate, a nakon toga ćemo preći na vaše pitanje. Gospodin Danilović, izvolite. Dobar dan. Ja neću dugo. Ono što je s moje strane jeste da vam kažem da smo, da želim u stvari da želim sve najbolje Igoru da u narednom radu. Siguran sam da ćemo da radimo kao jedan tim, kao što je na kraju krajeva i odlika reprezentacije, muške reprezentacije, a i ženske reprezentacije Srbije. Dogovor je postignut, višegodišnji dogovor, to jeste do, nadamo se da ćemo da završimo zajedno ceo ovaj olimpijski ciklus. Osim toga, i ono što vas interesuje, sigurno mnogo više da Igor kaže par reči. Tako da, Igor, izvoli. Hvala, dobar dan pre svega, i teo bih da se zahvalim Košarkaškom savezu, predsedniku Daniloviću, na ukazanom časti i poverenju da mogu da budem i da mi je ukazana, da mi je data mogućnost da vodim nacionalni tim Srbije. To je zaista nešto što je san svakog trenera i to je zaista jedan poseban moment u mom trenerskom životu. Također želeo bih da se zahvalim legendi naše košarke, gospodinu Dušu Milikoviću, koji je intenzivno učestvovao u našim razgovorima i bitno uticao na to da se do tog dogovora dođe. Naravno, moram da iskoristim priliku da se zahvalim i timu za koji radim, to je Sacramento Kings, predstavnik Vlade Divac, koji je mi je dao mogućnost da budem ovde sa timom u toku prozora, u toku ovog takmičenja koji se dešava u toku, bez obzira što je All-Star break, znači utakmice će krenuti, ali eto, dobio sam dozvolu da budem tu, što je za mene bilo vrlo bitno da u jednom trenutku kad se prihvatiš obaveza, da te obaveze prihvatiš i da uradiš ceo paket, da ne postoje manje i više bitna takmičenja i utakmice. Tako da, zaista, drago mi da sam ovde, jedan, kažem, poseban trenutak u mom trenerskom poslu. Nisam u ovom poslu tako, nisam više tako mlad, ni trenerski, imam određeni staž i iskustvo, ali, kažem, bez obzira šta je tu iza, što sam uradio u prethodnom trenerskom životu, to je sigurno trenutak koji je bitan za mene, značajan, ono što ja zaista ne znam i ne mogu da obećam stvari koje ne možemo da predvidimo. Ono što mi kontrolišemo kao tim je naša priprema, naša hemija, organizacija i tako dalje. Ali sport je, lepota sporta je što se svi nadaju, svi imaju, i ostali timovi će se pripremati, i ostali timovi će želiti da pobede i da nijednu pobedu mi nećemo se samo pojaviti pa ćemo uzeti pobede. Znači moramo da pobedimo, moramo da budemo bolji od ostalih i u prozorima i u kvalifikacijama i na olimpijadu.
Bože zdravlje. Tako da, to su stvari koje, kažem, su ispred nas. Ja ne mogu, kažem, da obećam nešto što ne znam, ali ono što mogu da obećam je da ćemo, da će sa svoje strane, u ime svog stručnog štaba i igrača koji reprezentuju i nose ovaj dres nacionalne selekcije, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo iskoristiti znanje, iskustvo, energiju i da tu neće biti nikog kompromisa, nikog štednje. Baći ćemo sve na teren i ovaj, tu zaista neće biti nikakve kalkulacije. To mi kontrolišimo i to vam obećavam, pa onda ovaj, dobre stvari se dese kada imaš takav pristup. Hvala. Miroslav, izvolite. Dobar dan svima. Hvala vam što nas pratite i posećujete ovolikom broju. Ako se sećate, nekada i nije bilo tako. Tako da me raduje da vidim da ste došli i da pozdravite Igora i naravno ovu selekciju sada. Ja bih poželeo Igoru takođe dobrodošlicu. Verujem da se već osjeća kao da je tu dugo, a mi igrači ćemo uraditi sve da učinimo ovaj, nije tranzicija, ali eto, ne znamo se, pa da to upoznavanje učinimo što ovaj, lakšim i bržim. Jer ponovo kvalifikacije, ponovo neki taj čudan sistem, možda i najčudnije do sada, jer koliko sam razumio, imamo dva treninga ili tri treninga do prve utakmice. Što naravno neće biti lako, ali radili smo nešto slično i do sada. I radili smo i dobre stvari, tako da zajedno sa Igorom i celim stručnim štabom i celim savezom iza nas, ja verujem da će to da bude jako dobro. Hvala vam još jednom i još jednom dobrodošlicu Igoru i to je to. Hvala. Kao što znate, reprezentacija počinje ovaj kvalifikacijni ciklus 20. februara protiv Finske u Finskoj, da bi 23. igrali protiv Gruzije u hali Aleksandar Nikolić. Od 17 časova. Prodaja ulaznica za tu utakmicu, to je važna informacija, počinje u sredu 19. februara. Na svim prodajnim mestima Ticket Visiona i putem sajta tickets.rs. Cena ulaznica će biti popularna i ona će se kretati od 200 dinara za tribine pa nadalje. A sada ću vas zamoliti, ukoliko imate pitanja za nekoga od prisutnih, da se javite, prestite iz koje redakcije dolazite i kažete kome upućujete pitanje. Izvolite. Rajko, izvolite. Dobar dan, prvo pozdrav za kompletnu tu trojicu. I za gospodina Hoškova prvo da vam čestam na postavljenju, da vam poželim puno uspeha u narednom periodu, uz konstataciju da ste došli da možda ovaj poradite povjerenje, ako se to može reći za ovo što je bilo izgubljeno na Mundo Basketu. A pitao bih vas samo ovaj sljedeće. Dugo ste osutni iz evropske košarke, dugo ste prisutni NBA ligi. Kakvi su vaši pogledi? Da li na košarku gledate na američki način ili na evropski način? I koliko će se pripreme rezultacije, možda i kompletna igra, razlikovati u odnosu na ono što smo do sada gledali? Hvala na lepim željama i na čestitkama. Ja sam 20 godina u NBA-u, ali sam više od 12 godina, znači 12 godina kao selektor nacionalnih selekcija u FIBA takmičenjima i pre toga u radu sa Željkom Obradovićem, znači skoro 14 godina sam u FIBA takmičenju, tako da ja nikada nisam napustio evropsku košarku i nikada nisam otišao sa ove, što kaže, na košarkaške teritorije. Ja sam sebe uvijek doživljavao kao srpskog trenera koji radi u Americi. Znači, jednostavno, pokušavaš da sublimiraš sva ta svoja iskustva i znanje i da imaš neki svoj identitet i da radiš ono. Tako da, daleko od toga da bi sebe smatrao NBA trenerom ili samo američkim trenerom. A mislim da je vrlo, vrlo bitno da se prilagodiš timu, da se svaki dobar tim bazira na igračima. Tako da i ovaj tim će se bazirati pre svega na igračima i marketinški i igrački i tako dalje. Tako da ono što imamo, zadatak će biti da ne filozofiramo mnogo, da sakrijemo mane i da naglasimo kvalitet. Tako da ne postoji, nećemo obećati da ćemo igrati brzo, ako ne možemo da igramo brzo, trajit ćemo svaku utakmicu da pobedimo, to je najvažnije. To je najvažnije, kažem, ja sam srpski trener koji već 20 godina radi u NBA. Još jedno, čitao sam na vaš izjavu da ste izjavili da savremena košarka znači pobjeda. Nema pravila, nema ovaj zakona. Kako biste na to bliže objasnili?
Da, ima pravila, postoje principi koje moraju da se ispoštuju, ali ne postoji nešto okvir što se zove zakon. Znači, nekada, davno smo u košarci govorili, ne postoji taj segment, recimo, sećamo se kad smo počeli igrom košarku, ne prebacuje sezona, pa nema prednje probe, tako da menja se košarka, poštuju se neki principi, ali ja stojim iza toga, da koristiš ono što imaš u svom timu, da mi možemo da govorimo o modernoj košarci kao brzoj, up tempo i tako dalje, ali da ako nemaš takve igrače, da je najvažnije i da ključ uspeha su pobede. Ti moraš da nađeš načina i kako god da do te pobede dođeš, ti jednostavno, to je tvoj posao kao trener. Tako da kažem, vidjet ćemo. Promjena jednog igrača u slučajnici menja i diktira određeni način igre, i naš zadatak je, kažem, da kao stručnog štaba je da prepoznamo naš kvalitet i da sakrijemo mane, jer ne postoji savršen tim, ali ovaj tim i tim koji ću ja trenirati pripada igračima. Znači, sve ćemo apsolutno podrediti i fokusirati na igrača. Hvala. Nikola, izvolite. Nikola Stojković sa portala Mozart Sport. Pitanje za selektora, to je pre svega čestitke na imenovanju selektora i pre svega pitanje je to, predstavili ste nam spisak igrača koji će biti dostupni za ove dve utakmice, pa ako biste mogli malo da nam kažete nešto više o onome što očekujete od njih. I još jedno pitanje, u Milanskoj gazeti se pojavila informacija da će kapitan Miloš Teodosić se pojaviti na proziciji, ali da će biti spreman samo za utakmicu protiv Gruzije, pa ako možete nešto vam kažete i o tome. Evo, ja ću za to drugo što oko Teodosića, pojavio se problem oko osiguranja, koji je, da ne ulazim u detalje, znaćemo sigurno za najkasnije dva dana da li će Teo biti u sastavu protiv Gruzije ili ne. Toliko o tom, Igor, ti sad ovo ostalo. Hvala na čestitkama. Kada se pravi tim i jednostavno u konsultaciji sa ljudima iz Saveza i stručnim štabom, kompozicija tima, da ne ulazimo u imena i ono što već imate ispred sebe spisak, je bazirali smo se na igračima koji su u prime-u, koji su u ovom trenutku, koji imaju dobre, apsolutno dobre sezone i koji igraju jako, jako dobro, koji su, ono što se kaže, u najvišoj tači svoje karijere. Imamo par beba, mi ih zovemo bebe, to su momci koji u ovom trenutku mi prepoznamo njihov potencijal, talenat, možda u ovom trenutku nisu najboljih 14, ali mi prepoznamo da će oni jedan nositi reprezentaciju. To smo radili i stariji treneri jugoslovenske i srpske nacionalne selekcije, da prepoznamo talenat i momke koji će za par godina biti nosioci ove reprezentacije. I treći deo ovog rostera su par veterana koji će nam pomoći da svojim iskustvom i jednostavno glasom i karizmom da nam pomognu da se malo ne uplašimo i u Helsinkiju i u nedelju ovde. Tako da eto, da ne koristimo to da idemo, da budemo super mladi pa da to bude izgovor da se utakmice ne dobiju i da idemo super stari pa da onda ne razmišljamo da i posle ovog dolaze neka nova takmičenja. Tako da napravimo jedan tok, kažem, između igrača koji u ovom trenutku daju svoj maksimum, veterani koji će nam pomoći da premostimo ovu fazu i par beba koji u ovom trenutku mi častimo. Hvala. Aleksandar Krstanović, izvolite. Aca Krstanović, Sportska centrala. Čestitke selektore, drago mi što ste vi preuzeli ovu selekciju. Koje su opasnosti, a koje su prednosti ovih prozora i kako vi uopšte gledate na ove FIBA prozore kvalifikacije? Hvala na čestitkama. Zaista je, mislim da je nepotrebno gubiti vreme u ovom trenutku dati komentar vezan za prozore. Mi smo o tome dugo pričali i to se neće dugo, dugo promeniti. Mi moramo da nađemo modus i način da se prilagodimo. FIBA je ta takmičenja, ta prozore establišala, oni postoje i oni će trajati. Tako da, među vremenom, mi moramo da se prilagodimo, da nađemo način da te utakmice dobijemo. Problem sigurno ne postoji, pričamo i u Finskoj i u Gruziji, to je kontinuitet. I trener Finske koji je tu više od 15 godina, Ilija Zuros koji je sa Gruzijom već 7 godina, 6-7 godina, znači imaju jedan kontinuitet, nešto što, ne kažem da mi nemamo, naravno, i ne počinjemo ništa novo. Igor je samo tu koji nastavlja jedan proces
i koji već postoji, ali ovaj, mi taj kontinuitet nemamo. I mislim da mi u ovom trenutku ne znamo ko smo mi, u smislu da, da ćemo da kroz narednih par dana i par treninga da sebe definišemo i da znamo ko smo i onda da vidimo ko su oni. Znači promjena i njihovog rostera, uće malo analizu, vidjet ćemo ko su oni. Jer postoje određeni problem i ključna stvar je kontinuitet i mislim da su tu oni ovaj, malo ispred nas. Samo jedno dodatno, ako može da se nadoveže na uzdužno poštovanje naravno igrača koji će sada igrati u, u ovim prozorima, da li vam je prednost što imate sada ovo pre olimpijske kvalifikacije? Jesu njim u kom smislu? Pa prednost je to što ćete već sada biti sa selekcijom, proći kroz taj neki ritam rada sa selekcijom i tako dalje. Da, velika stvar i to je na kraju krajeva razlog što sam ovdje. Jednostavno i da se upoznam i da oni mene upoznaju i ja njih. Ne bi apsolutno potencirao da, da kažem, nije selektor nebitan, ali nije, ne bazira se ovaj tim na selektoru. Moje izgledatak, ja znam što je moj posao donosim odluku za ove igrače, ali ćemo ovaj tim da baziramo na igračima. Vrlo bitna stvar da sam ovde, zato smo se i borili sa, i na neki način i imali te pregovore sa Krmentom da nam dozvole da budemo ovde, jer je vrlo bitno da ovim prozorima napravimo taj inicijalni kontakt, da postavimo neku fondaciju i bazu i da od toga ovaj, pravimo nastavak, to su te kvalifikacije za olimpijski turnir. Hvala, izvolite kolega sa B92. Spasio je Sirinović, nova.rs. Selektor je pomenuo i kapiten malo pre da ćete imati 2-3 treninga pred utakmicu. Koliko je to novitet za vas u vašoj dosadašnjoj karijeri? Koliko stvari može da se uradi za to vreme? Ako možete, koju reč o vašim saradnicima, pošto negde imate dosta onako zanimljiv spoj u stručnom štabu. Hvala. Da, vrlo, vrlo limitirano vreme. Znači imamo večeras trening, sutra imamo jedan trening, letimo za Helsinki i tamo ćemo imati dva jutarnji trening koji će biti neki podsjetnik i popodne koji ćemo odraditi jedan timski trening. Znači, eto tih 4-5 treninga koji mi znamo da su igrači sinoć igrali i finale Srpskog kupa, koristim priliku da čestitam Partizanu na osvojenoj tituli i zaista jednoj lepoj košakaškoj utakmici koja je zaista neki pokazatelj da, da dobru košaku igramo ovde klubsku u Srbiji. Taj problem postoji, znači nedovoljan broj treninga. Ako pitate trenera, oni bi uvijek nedostaju treninci. Ali ovaj, mi smo imamo iskustva i u nacionalnim selekcijama i dosta radimo i, kažem, trening kamp u NBA je vrlo kratak. Priprema za letnju ligu je vrlo kratko, tako da tvoj zadatak kao trenera je da sublimiraš to, da moramo da budemo vrlo, vrlo fokusirani i vrlo pažljivi sa brojem informacija koje dajemo ovim igračima. Stručni štab, Deja Milović, Vladimir Jovanović, Joca Antonić i Bogdan Karajčić, znači su ljudi koji su u stručnom štabu, koji se bave strukom, veliko zadovoljstvo da su oni tu, svako od njih donosi jedan kvalitet, nešto unikatno, nešto novo i kažem, ja verujem svojim saradnicima, moj posao je da donosim odluke, ali vrlo sam otvoren za njihove ove, sugestije i to je stvar koja se gaji, koja se razvija. Znači, mi smo neki nov tim koji, imali smo dug dan, ovo je za nas, ovaj dan je rano počeo da smo, znači pripremi jednog treninga jako, jako dugo traje, to naravno, ako ostanemo u tom sastavu i posle određenog vremena je mnogo, mnogo ulazi u rutinu, mi tu rutinu sad nemamo, ali kažem, veliko zadovoljstvo da su oni tu i mislim da će pomoći ovim momcima da budu bolji košarkaši. Hvala. Mirko Polovina, izvolite. Kolega mi je, čestitke, Igore. Kolega mi je uzeo ovaj drugi deo pitanja, htio sam uveć slušan sada. Meni je ostao da iskoristim priliku, da se zahvalim za prvi intervju po prvoj vesti koji smo dobili od novom selektoru koji je objavljen treneru. Zahvaljujem se na tome, nadam se da ćemo i dalje sarađivati. I drugi deo pitanja je trebalo se odnosi u stručni štab, ali je dobio sam ovaj. Samo Dejane, izvolite. Dejane Žuć, televizije Fin selektore. Mislim da se mi fokusiramo na ono što je najvažnije, na utakmicu sa Fincima. Kakvi su Finci u ovom trenutku? Šta je to što možemo mi od Finaca, od nas znamo, što, već ste rekli šta očekujemo, ali kakvi su Finci, kakvi,
kakve informacije imate u Finci? Pa da, mislim da ćemo se, dobro je pitanje, ali mi ćemo večeras uraditi prvi trening, večeras ćemo se prvi put vidjeti na terenu posle napornog vikenda gde su igrači igrali kupove iz Španije i tako dalje i naš srpski kup, tako da ja ne preskačem odgovor, nego jednostavno fokusiram se u ovom trenutku na nas da mi kroz ova dva instant treninga, tri, saznamo prvo ko smo mi. I onda da se sretimo. Mi znamo, ja sa reprezentacijom Slovenije sam bio u grupi sa Finskom, sa Helsinkiju, mi smo igrali sa njima, sa Gruzijom smo više godina igrali u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, ništa mi nije nepoznato. Gospodin Ivković je u periodu kad je vodio nacionalnu selekciju i ostali treneri igrali su sa finskom reprezentacijom. Tipičan tim koji igra zajedno, koji igra sa mnogo kretnje i lopte i kretnje tela, svi šutiraju otvoren teren, prodor i tako dalje. Tako da oni igraju timski, igraju dosta fanatično u toj atmosferi, imaju odličnu podršku publike. I kažem, mi smo svesni, imamo predstavu, znači taj Salin i tako dalje, znači prolazimo kroz Finsku, ali u ovom trenutku, verujte, znači provešćemo sledećih dugih dva dana da pričamo prvo o nama. Hvala. Nikola Stojković, htio si? Imam još jedno pitanje. Rekli ste malo čas da ne biste pojedinačno imenima, ali ako ne zamerate, moram da postavim pitanje čisto onako na spisku. Su se izdvojila dva imena, prvo Marko Simonović koji je posle svetskog prvenstva najavio odlazak u reprezentativnu penziju, a drugo je Novica Veličko iz koga u reprezentaciji nije bilo skoro 10 godina, pa ako možete da nam samo kažete, osim onog dela sa veteranima, koja je neka ideja bila da oni uzu tu? Pa da, to su igrači koji igraju u svojim timu i imaju definisane uloge. Te uloge se ne menjuju ovde, mi dobro znamo što Novica Veličković donosi, tu istoriju da je igrao, nije igrao i tako dalje. Što kaže, kad ti nacionalna selekcija prozove ime, ti se onda zoveš se to, tako da ne sumnjam da, ne znam detalje, ali kažem to što je bilo, bilo je. U ovom trenutku je obe ručke prihvatio poziv i mi smo presrećni zbog toga. Ono što radi u svom klubu, treba da radi i ovde, ništa više ili manje od toga. Simonović, bez obzira, kažem, on sigurno uradio lepo stvari, ostavio jedan lep trag u nacionalnoj selekciji, igrajući za nacionalnu selekciju proteklih godina. To što je najavio zaista ne menja to da je njegov entuzijazam i želju da bude ovde sa nama. Tako da, kažem, hvala mu za ono što je uradio u prethodnom periodu i hvala vam što je došao danas, što je svojim momcima, što je u prozorima s nama i kažem, njegov uloga će biti van okvira onog što on inače radi, oba dvojica. Hvala. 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 Ima dosta igrača sada koji su naturalizovani, Panter, Jenkins, da li su ovi konkurenci? Selektor. I da li možete da sad? I da li možete da komentarišete samo uopšte tu svečastišću? Da, pa da vam kažem, mi smo naturalizovali, znači u radu sa nacionalnom selekcijom Slovenije potpisali smo Randolfa. Randolf je bio tu, stav Slovenačkog federacije je bio da igramo i poslujemo u okviru pravila koje su postavila FIBA, znači oni nisu ništa krali ili radili van propisa. Znači, to su propisi koji postoje u FIBA i oni su rekli samo koristimo ta prava. Naše pravo je isto kao nacionalna selekcija i Federacija Srbije da postavimo svoje pravila i svoje. No, apsolutno nisu postojali ni diskusija u okviru Saveza i u okviru nas da bez obzira na mogućnost da naturalizirani Amerikanci imaju tehnički mogućnost da igraju za nacionalnu selekciju, jedini igrače koji smo imali na spisku su momci igrači koji su rođeni u ovoj zemlji. Hvala. Uroš Marjanović iz Presa, izvolite. Čestitke selektoru na postavljenju, puno sreće u radu. Pitanje je samo, da li ste možda razgovarali sa bivšim selektorom Sašom Đorđevićem u prethodnom periodu, tražili neke savete od njega, pošto on ipak je radio sa ovim timom i ovim igračima u prethodnom periodu? Da, mislim, dobro pitanje i ja, kako bi bilo drugačije da poslije jednog perioda u kome Saša Đorđević ostavio trag i
određene rezultate sa nacionalnom selekcijom, da jednostavno ne budemo u kontaktu i da iz kurtuazije i poštovanja i njega kao igrača i selektora da uzmem telefon i ga ukrenem i da budem u kontaktu. Naravno, čovjek ima svoje obaveze u klubskom takmičenju kao i ja i bili smo u kontaktu i postoji otvorena komunikacija i to samo pokazuje i moju i njegovu kolegijalnost i poštovanje, uzmem na poštovanje, tako da i jesmo. Rajko. Jedna pitanja za gospodina Raduljicu. Odnos se na Mundo Basket. Obzirom da posle Mundo Basketa, koji smo ocenili svi gotovo kao neuspeh, nije bilo izjava ni selektora, ni vas igrača, neke konkretne izjava. Šta sad nekoliko meseci posle Mundo Basketa kao kapitan ekipe možda kažeš? Obzirom da sam nedavno pitao gospodina Đorđevića, rekao mi je samo konstataciju da svi danas igraju košarku i da se u kontekstu toga može shvatiti naš neuspeh na ovom. Šta ti kao kapitan imaš na to da dodaš? Apsolutno ništa, pošto selektor je dosta pametniji od mene, ja bih se samo složio sa tim. Ostaću pri svom, ja nisam davao izjave, tako će biti i sad. Mislim da je najbitnije da se okrenemo ovim kvalifikacijama i onome što je napred, jer nema smisla ni poente gledati ono što je bilo i to što ste vi ocenili kao neuspeh, to može biti tačno, a isto tako i ne mora. Izvolite. Miloš Panjić, Srbija, Beograd. Pitanje za gospodina Danilovića. Da li postoji neki pomak u pregovorima sa gospodinom Marko Melonom? I pitanje za gospodina selektora, čestitke naravno, da li je razgovarao sa Marko Melonom na temu naše reprezentacije, kako su počinili? Hoćemo Igor i ja u glas, pošto isto pitanje ili... Pitao sam Igor, da li je razgovarao? Naravno. Samo... I drago mi je da ste postavili to pitanje. Drago mi je da možemo to da podelimo, tu informaciju. Ono što mogu da vam kažem, da sa naše strane kao Košarkaški savez Srbije smo radili sve da se da budemo profesionalni, da budemo transparentni i da kada se stvorila ta ideja, inicijativa, da damo dobrodošlicu da je uz ovaj tim. Znači, inicijativa, poziv je po imenovanju mom na mesto selektora, dobio sam čestitku i jednostavno njegov predlog da nam se priključi. To je za mene bilo zaista jedna lepa čestitka i lepo, da ne kažem, priznanje, ali i mi smo otvorili tu mogućnost. Sve sa naše strane, apsolutno, je urađeno profesionalno, transparentno i odgovorno. Mi smo rekli može, on je tražio određeno vreme, mi smo rekli ok. Posle toga, znači, ušli smo, on je tražio dozvolu svog kluba, mi smo rekli ok, tražio je određeno da se ta informacija jednostavno zadrži za nas i mi smo to opet rekli ok. Tako da, ta situacija je, kažem, s naše strane, što je vrlo bitno da ne budemo mi neprofesionalni i neodgovorni, mi smo vrlo odgovorni, vrlo profesionalni i uređeni sa naše strane, apsolutno sve da mu poželimo dobrodošlicu i ta dobrodošlica i dalje postoji. On je čovjek fokusiran na svoj tim, što mi poštujemo, i eminentan NBA trener, zaista, i to ne treba trošiti reći na tome. Ukoliko je voljen da bude tu i da nam pomogne, to je u redu, ali ćemo tim i dalje, nećemo bazirati na Igoru, ni na Mike Malonu, nego na igračima. Tako da, ako je tu, super, ako nije tu, važno je da su igrači tu, to je mnogo, mnogo važnije od svega ostalog. Hvala. Izvolite. Selektore, koliko ste vremena imali da razgovarate sa košarkašima, srpskim košarkašima koji su u NBA ligi o celokupnoj situaciji u reprezentaciji posle vašeg imenovanja, o, ne znam, atmosferi, načinu rada i tako dalje? Da, gospodin Niković je mnogo puta pomenuo koliko je bitan ta komunikacija i da nemamo, nije to samo dati im datum okupljanja i onda idemo mi u košarku. Znači, postoji jedan ljudski faktor, ljudski kontakt koji treba se ostvariti, se nadgradi i tako dalje. Ta komunikacija ne postoji na dnevnoj osnovi, ali se vrlo često viđamo, pričamo o tome. Oni su fokusirani na svoje sezone, ja također, kad se vidimo, mi sigurno dodirnemo pitanje nacionalnog tima. Iskreno da budem, fokus moj je bio na takmičenju koje je ispred nas, a to su ovi prozori. Tako da vrlo, ne malo, ali nam je sekundarno leto koje će vrlo brzo da dođe, ali znali smo da prozori dolaze prvi. Tako da smo komunikaciju napravili intenzivniju, imali s igračima koji će biti ovde u ovim prozorima, nego s igračima koji će biti na rosteru za leto. Hvala. Da li imate što pitanje?
Ukoliko ne, hvala vam. Vidimo se uskoro prije. Hvala.